pričamo o ultra maratoncu I jednoj priči o učešću na ultra balatonu 31. maja I 1. juna. Dakle, trka koju smo I najavili u ovoj emisiji I rekli da će Igor Vojnic Zelic tamo I otići I vratio se. Tako je, to je bilo 31. maja I 1. juna, ali tako, 31. maja je start. Relacija je zapravo dužina trke 212 km. To je jedan krug oko jezera Balaton, što putevima, što biciklističkim stazama, znači trči se ta deonica, limit trke 32 sata, znači ko u 32 sata istrči, on je, najde kažem, eto, ispunio tu normu I završio je trku. Sve što je preko 32 sata ne valja, jel da, pošto onda to nije u tom limitu trke I onda to možda se desi, bilo je odustajanje I na, ja sam posle gledao preko ovih društvenih mreža I na 190. kilometru. Da li je moguće da psiha onda jednostavno krene u nekom lošem smeru I da se odustane? Pa I psiha I noge I znači umor stiže I tako, sve su to neki faktori koji onda utiču, možda I neke povrede I tako dalje, uglavnom tu još ostaje, jel da, to je, ajde neka da kažem, 4/5 trke I onda je stvarno, ne vidim šta ne bi nateralo čovjeka da završi, ali znači mora da je neka ozbiljna stvar, tako da se I na 170, 80, 190 kilometru desilo da ljudi odustaju. I kod tebe je bilo na početku godine povreda? Kod mene izgleda svake godine, početkom godine povreda, tako da, ali ajde da kucnem u drvo I da se nadam da će ove godine uspeti da uđem u taj neki kontinuitet, pa da I nešto značajnije malo počnem da popravljam rezultate, pošto je tu uvek povreda tipa 2-3 meseca I onda je to opet svaki puta kretanje od nula I tako dalje. Koliko te povrede mogu da izbace iz koloseka? Pa te povrede toliko mogu da izbace iz koloseka da dođe do toga da čovjek opet se nađe na nekoj, ajde da kažem, nije baš nula, ali čim traje nešto duže od mesec dana, to je već onda strahoviti pad u formi. Znači sve što je do 2-3 nedelje I može nekako da se toleriše, a sve preko toga je, znači, organizam jednostavno onda pređe u neko stanje koje je bilo I pre sticanja te forme. Ti si se trudio da održavaš kondiciju I pored povrede u bazenu, dakle plivanjem, a koliko se može nadomestiti to netrčanje vežbanjem u bazenu, to jest plivanjem? Pa ja bih rekao da se može nadomestiti u smislu tome da se ne nakupljaju kilogrami, znači više kilograma, da tu ne dolazi do skroz opuštanja mišića, ali pošto je to zamenski sport, jel da onda opet druge grupe mišića rade, nije to to I onda, kažem, kad se opet krene na novo, onda se tek vidi koliko u stvari je ono bilo neka dobra forma, a koliko to možda bude I loše. Znači, evo da ne kažem da sam ja, kad sam početkom ove godine počeo, ja sam počeo sa jedva trčanjima 3 km. Eto, to je toliko, znači, pad jedan. I onda je to opet neka gradnja forme I tako do... Svakodnevno trčanje? Pa svakodnevno, čak kažu da se za jedan ovako ozbiljan ultramaraton I ne može spremiti za par meseci, ali eto ja to već 2 godine uporno demantujem, tako da drago mi je što pri tome svake godine, evo ovo je 3. puta kako završavam ovaj ultrabalaton, koji je inače jedna od najvećih trka u ovom delu Evrope, tog tipa, znači ultramaraton, I ja ga svake godine, evo po sat vremena otprilike popravljam, tako da sad ukoliko budem obezbedio taj neki kontinuitet bez povrede, nadam se da će to možda biti I neki značajniji rezultat. Što se tiče samih prvih utisaka sa ultrabalatona, jesu ti prvi susreti sa poznatim licima, pa I sa onim nepoznatima koji su ti prilazili, grlili te I čestitali, dakle to su neke tvoje prvi dobri utisci. Tako je. Pa, evo, ajde da kažem, ja sam sada već tu nekoliko godina se krećem u tom svetu ultramaratona I to su, ajde da kažem, to ni u svetu nije neka velika populacija koja trči te velike, teške, dugačke trke. Tako da se mi u principu svi znamo, uvažavamo, cenimo I jednostavno imamo neka posebna osjećanja jedni prema drugima.
nebitno je da li je, znači, evo, ajde da kažem jedan primjer da je, ovaj, da je meni prišao čovjek koji je pobedio u Grčkoj na Spartatlonu, koji je stvarno jedna svjetska klasa i veličina, da bi me pre trke zagrlio, pružio ruku i ovaj, poželao mi puno sreće. Stvarno sam se ovaj, mnogo iznenadio, ali eto, to je takva jedna sorta ljudi. Čak bih to, znači ja sam, što se kaže u životu, rekreativno sam probao da se bavim sa nekim sportovima gdje tipa fudbal, pa jel da izađemo sa drugarima, košarku i tako dalje. Uvijek je tu, pre toga i posle toga smo drugari. Za vreme bavljanja sportom smo rivali, jel tako? Ovdje je to nekako ovaj, gurnuto u stranu, jednostavno smo i za vreme trke ovaj, svi nekako drugari, svi bodrimo jedan drugoga, jer svi znamo bez obzira ko će biti prvi na kraju. Tako, svi znamo da je to jedna velika borba, prvo sam protiv sebe i istrajati u svemu tome, a onda nakon toga je nešto što ovaj, je taj plasman, vreme i tako dalje. Koliko je bitan taj plasman, a koliko sam prolazak kroz cilj? Kada su u pitanju pa, kažu ovako da, da. Dugi ultramaratoni. Kažu da je prvo cilj na ultramaratonu pobediti sam sebe. I da je tu uvijek ono što je prvo. Upravo se tu događa, evo sada, znači od nekih 160 ovaj, učesnika koji su krenuli u pojedinačnoj konkurenciji, je 77 završilo trku. Znači, ja da kažem, neka polovina učesnika je završila, što upravo govori o tome da je pre svega bitno završiti, znači pobediti samog sebe, a onda je već pitanje ovaj, koliko čovjek u sebi ima toga, koliko je spreman, koliko je tog dana nadahnut, sa kakvim problemima se sreće tog dana. Znači, tu su problemi na tako dugačkim ovaj, deonicama, i bolovi, i žuljevi, i stomačni problemi, i znači možda bude svašta, možda padne kiša, možda sija sunce, nekom odgovara kad je toplo, nekom kad je hladno. Znači svako ima neki svoj dan i u sklopu toga ovaj, ima i neki rezultat tog dana, jel da, koji je manje, više dobar, ali je bitno ga napraviti tog dana. Ja sam ovaj, negdje u aprilu mesecu bio učesnik jedne 24-časovne ovaj, trke ultramaratona u Šarvaru i jednostavno posle, ovaj, cilj mi je bio neki 200 km za 24 sata, pošto je to neka kvalifikaciona norma za svjetsko prvenstvo, međutim, nakon 18 sati jednostavno glava ili noge ili ne znam šta nije htjelo dalje i jednostavno sam odustao, to mi je mislim jedno od prvih odustajanja, ali eto, dobro je to nekad ovaj, vidjeti kako je da bi kasnije... Ovaj, kako je odustati kada već eto pa imaš... teško. Teško je odustati, ovaj, teško je odustati samim tim što jel da, glava bi, noge bi, telo bi, čovjek bi, ali jednostavno tog dana ne ide, poklope se neke stvari, znači pojavi se neka bol. Naročito kod mene se uvijek javlja odmah ovaj, strah od te neke povrede ovaj, koja može da dođe, jer znam šta je opet stati i tako dalje. Tako da je to bilo upravo jedno mjesec dana pre ovog ultrabalatona i onda sam nekako ovaj, uspio sam u sebi da presečem i da kažem e, danas ne, znači ovo je danas odustajanje i gotovo. Zarad zato, ovoga. Da, zarad ovog, zato sada imamo rezultat. Što se tiče ultrabalatona, čega se, kada uporedimo neke druge maratone, po čemu se razlikuje? Pa, šta je ono što ga izdvaja od drugih? U ovom delu Evrope je to najmasovnija trka. Ne u pojedinačnoj konkurenciji. U pojedinačnoj konkurenciji je to znači 160 ljudi koje krene, koje još možemo vjerovatno naći na nekim trkama. Ali je to jedan praznik trčanja zato što je dozvoljeno tu deonicu napraviti i ekipno. Znači dvočlane, tročlane, petočlane, do desetočlanih ekipa mogu da ispune ovaj, ti 212 km. I onda jednostavno ovaj, svi oni koji vole da trče, vole da se druže i vole da dva dana tu provedu zajedno, pošto je to jedno lepo i letovalište i jedan lep doživlja i onda su ljudi tu dva dana zajedno, pomažu jedan drugoga, bodri i tako dalje. Tako da tu imate i dobrih i loših trkača i oni koji su došli da se zabave, oni koji su došli napraviti rezultat. Pa sve to je plus propraćeno, ovaj, pošto je dozvoljeno da svaki od trkača ili svaki od tih ekipa ima pratnju bicikliste koji također je registrovan, onda je to nekih 3,5
Pa, hajde da kažem da je bilo verovatno 3500-600 ljudi učesnika u toj trci. Tako da je to stvarno jedna ogromna masovna stvar koja se događa u ta dva dana na tom balatonu. Eto, to je nešto što ta pozitivna energija i nama onda bude nekako lakše, mi koji da sami pokušavamo tih 212 km da istrčimo, kad vidimo nasmejana lica koji nas bodre i koji eto, tako, pokušavaju da nam olakšaju taj naš napor. Možemo svakako očekivati tvoje učešće na ultrabalatonu i sljedeće godine? Pa, taj ultrabalaton je inače jedna trka za koju sam ja emotivno vezan, zato što je to prvi ultramaraton preko 200 km koji sam ja istrčao. Znači, prva neka velika trka u mom životu. I ja se zato upravo svake godine vraćam tamo. Prvi put je bilo 2012. pa 2013. pa evo sad 2014. Tako da, što se kaže, skupljam svake godine medalje i skupljam svake godine pošto se dobije jedna ciljna traka. Znači, kad se uđe u cilj na kojoj piše ime prezime, 212 km, to mi sve lepo stoji u kući, onako obešteno u jednom posebnom delu. To i ne bi bio problem. Meni je jako žao što je naša trka, pričali smo naša trka, kad kažem naša trka, mislim na trku koja će biti evo sad za vikend 14. i 15. juna na Paliću, jako blizu tog ultrabalatona, pa ja sada mimo svih mojih želja i volje i tako dalje neću krenuti na tom 24-časovnom ultramaratonu, nego ću se zadovoljiti sa 12-časovnim trčanjem, ali bih opet pozvao sve ljude, pošto je jako blizu ovome, to je neke dve nedelje razmaka, opet ne vredi forsirati, zarad onoga što će biti u septembru mjesecu tog spartatlona, da sad ne bi došlo do neke povrede, pa bi pozvao eto sve ljude koje zanima kako to izgleda, pošto bi imao mnoga pitanja kako se to trči, koliko spavate, koliko odmarate, koliko jedete i tako dalje. Eto, mogu tu uživo, jel da to će biti od subote od 12 sati, znači od podneva, do nedelje do 12 sati će biti nekog trčanja. Znači, ovi što trče 24 sata će trče od 12 do 12. Mi ćemo da krenemo u ponoć pa ćemo završiti u 12, a ima i trka na 6 sati koja startuje isto kad i 24-časovna, znači u subotu u podne. S tim što je poseban deo ili, hajde da kažem, šlag na tortu, trka na 100 km, koja je, kao i ova 24-časovna, kvalifikaciona trka za učešće na svetskom prvenstvu. Svakako o tome u prilogu sa konferencije za medije danas. Ono što mene interesuje, to je spartatlon. Ti se pripremaš intenzivno. Pre svega, ono što moram da te pitam, spreman si i na velike vrućine i na trčanje po velikoj vrućini. Kako je trčati danas po ovakvim vrućinama? Kažeš da biraš termine kada je ono najvruće da možeš da se pripremiš za taj septembar. Tako, ja sam već jako čekao da po temperatura pređe 30 stepeni da bi mogao konačno da počnem da trčim po vrućini. Pa, kao i sve što čovjek radi, a ne godi mu, što duže trenira svoje telo da opstane u tim nekim abnormalnim uslovima, to je svaki dan sve lakše. Znači, juče je bilo teško, danas će biti lakše, za nedelju dana će već biti normalno. Sasvim podnošljivo. Tako je. Na šta se spremaš na spartatlonu? Šta je ono što, za šta se trebaš spremiti i koje su te one stvari gde si možda poklekao prošle godine? Pa, pre svega je to, znači, ta vrućina, znači, to je nešto što, ajde da kažem, će biti definitivno, znači, krajem septembra su tamo temperature između 35 i 40 stepeni. Druga stvar je veliki broj uspona i nizbrdica, jel da, pošto je tu gde se popnemo, treba negdje da siđemo, znači, to su dve stvari. Biće neki kamp, imat ćemo neke pripreme u skopu, to je nešto preko Ultramaratonskog saveza, znači nas dvoje, troje, da kažem, reprezentativaca koji pokušavamo da uradimo neke razne stvari. Znači, neko će ići na svetsko, ja ću ići na spartatlon, neko će imati nešto treće. Na žabljaku jednu nedelju dana, pa će nam to dobro doći za ta brdska trčanja, pošto to isto jedna posebna grupa mišića radi, znači to je
posebno, nije isto trčanje po ravnom i trčanje po brdima. Čak, da li su onda oni koji su iz tih krajeva u prednosti kada je u pitanju ova trka? Ne u prednosti, nego oni su kao, što se kaže, kao rođeni, jel da? Na tom delu, oni drugačiji ne znaju, znači njima je kad je ravno, onda im je previše lako da trče. Tako da mi, nažalost, iz ravnice moramo da tražimo da neke te alternative, pa da, ajde, ja znam nekad da skoknem do Fruške gore, da tu odradim po neki trening, eto sad će biti tih možda nedelju dana prilika da se skupe neki kilometri u nogama. I međutim, jeste, to je veliki hendikep nas koji smo iz ravnice, pa onda to pokušavamo da kompenzujemo nekim trčanjem, recimo nedeljno jednom na traci koja možda se podigne neki nagib i tako dalje, ali opet to nije to, jel da? Svakako ćemo te videti i pre septembra kada ćeš doći kod nas i možda i posle same trke sa novim uspehom. Hvala ti što si bio moj gost večeras. A da, zaboravila sam da najavim i prilog sa današnjeg konferencije za medije. Naime, u organizaciji Ultramaratonskog saveza Srbije 14. i 15. na Paliću će se održati državno prvenstvo i kvalifikacije za prvenstvo sveta u ultramaratonu, pa pogledajte i prilog.